Na dan primirja u Prvom svetskom ratu predstavnici Udruženja potomaka ratnika Srbije 1912. i 1920. položili su vence na spomenik kralju Aleksandru I. Karađorđeviću. Posle Drugog svetskog rata svi događaji Prvog balkanskog, Drugog balkanskog i Prvog svetskog rata su na neki način bili stavljeni u stranu. Hvala Bogu i događajmo nas za 20 godina. Rezultati i Prvi svetski rat su zauzeli svoje mesto koje treba da zauzmu. Pa danas iz tog perioda možemo da naučimo da u vreme pred Prvi svetski rat i objavom Prvog svetskog rata, bez obzira što je tadašnja skupština isto bila višestranačka kao što i danas, sve stranke i svi lideri tog doba su se ujedinili u odbranu srpstva i Srbije. Iz Društva za negovanje slobodarskih tradicija naglašavaju da je hrabrost boriti se za slobodu, ali da je prema svim merilima Srbija previše dala u Prvom svetskom ratu i da je obaveza svih nas da istrajemo na dostojanstvenom sećanju na Prvi svetski rat. Poručio bih mladima da više pažnje posvete našim precima, zato ne bi trebali da zaboravimo našu slavnu istoriju. Da malo više poklone pažnje tome i u školama trebalo bi malo više u istoriji da se uči o našoj slavnoj istoriji. Međunarodni dan primirja u Prvom svetskom ratu obeležava se u svetu državnim manifestacijama koje se održavaju u znak sećanja na 1918. godinu kada je 11. novembra u 11 sati na snagu stupilo primirje.